Kolubari znamo da imaju određeni individualni kvalitet, iako su prva dva kola ostali bez bodova, mislim da imaju par pojedinaca koji mogu napraviti razliku. Oni su napravili sasvim solidan posao tokom ovog prelaznog roka i problem što su dobili veliki broj igrača i što će im biti potrebno određeno vreme da dođu na određeni nivo. Mi ih naravno respektujemo, iako puni samopouzdanja ulazimo u utakmicu posle ove dve pobede, protiv njima onaj protivnika, evo i Pazar juče protiv Proletera pokazao da ima određeni kvalitet, a osim toga u drugom kolu ostvarili smo pobedu protiv Metalca u Gornjem Milanovcu, koje je po nama jedan od najnezgodnijih gostovanja u ligi. Evo mi posle prvog kola imamo određenih problema, posle prvog kola ostali smo bez Babića koji će najvjerojatnije morati na operaciju i njega vjerojatno do kraja polusezone nemamo. Osim toga, evo i Lukića smo prodali na našu žalost, na njegovu sreću, zaslužio da ode u veći klub, da napreduje u karijeri. Mi ćemo pokušati, nadam se, do kraja prelaznog roka da dovedemo jednog, dva igrača da popunimo te nedostatke, ali generalno zadovoljni smo, puni samopouzdanja, ispunjeni, posle dva kola ima maksimalni broj bodova, sad nam dolazi Kolubar koji respektujemo, ali utakmica u kojoj moramo ostvariti pobedu, tako da u jednom dobrom raspoloženju, onda se pripremamo za Niš, gde ćemo takođe pokušati da odemo da tražimo bodove. Naravno, u ovoj utakmici dočekujemo ekipu Kolubare, Novajlija u Superligi. Sigurno da smo mi u ovoj utakmici favoriti na samom papiru, ali to ćemo morati da pokažemo na samom terenu. Moramo maksimalno da shvatimo ozbiljno ovu utakmicu, od prvog do poslednjeg minuta da damo sve od sebe i da probamo da nastavimo sa pobedničkom serijom.